Dobar dan, i u moje ime i u ime gradske uprave Pirot želim najpre da veliki pozdrav dečici koji polaze u školu, ali i svim roditeljima. Verujem da je ovo jako uzbudljiv dan za sve vas, ali i za sve nas. Direktor je pomenuo da je ovo škola stara 200 godina, što znači da ima puno istorije u njoj. Ono što je dobro, što je stara 200 godina, ali je i nova škola potpuno rekonstruisana, tako da verujem da će boravak dece biti još bolji. Ali školu ne čine samo zidovi, prozori, podovi, učionice, već i nastavnici, učitelji, rukovodstvo, direktor. Mislim da ste pogodili što ste izabrali ovu školu, jer zaista imamo odlične učiteljice i direktora koji se uvek trudi da da svoj maksimum, i verujem da će dečica se lepo družiti, lepo učiti i imati puno uspeha.